Dobar dan i dobrodošli na kanal Lepše priroda. Danas ćemo praviti gusti sok od dunja i jabuka. Ovo je veoma ukusan sok, bogat vitaminima, koji se pravi veoma lako. Za ovaj sok potrebno nam je 2 kg dunja i 2 kg jabuka. Dunje očistimo samo od peteljki, ne vadimo im koštice, jer sam ja čula da su koštice veoma dobre i ja ih kuvam, dunje kuvam zajedno sa košticama. Znači u 7 litara vode stavimo 2 kila očišćenih dunja. Dunje ovako očišćene stavimo i kuvamo dok ne omekšuju. Tu stavimo i 2 kila očišćenih jabuka. Kod jabuka čistimo i koštice. Ali jabuke ne moramo da ljuštimo. Znači jabuke i dunje skuvamo dok ne omekšaju. Pošto se ohladilo voće, izblendamo u blenderu voće zajedno sa onom vodicom u kojoj se voće kuvalo i procedimo. Sok procedimo još jedanput. Vratite sok na ringlu, na šporet i prokuvate malo da bi mogli lakše da ga openjite. Sok lepo openimo, isključimo i ostavimo da se malo prohladi. Dobili smo fini gusti sok od jabuke i od dunje i tu ćemo sada, ovdje imam 5 litara tečnosti, dodat ću 1 kilo šećera. Mešamo sok sa šećerom dok se ne otopi. Kada se šećer otopi, probamo sok. Ako je previše sladak, dodamo još malo vode. A ako nije sladak po našem ukusu, možemo dodati još šećera. Znači, sačekamo da se šećer otopi. Šećer se otopio i sada sok stavljamo u flaše. Ja koristim za ovakve sokove flaše sa širokim grlom i metalnim zatvaračem, jer posle flaširanja sok ide na pasterizaciju. Pasterizujem ga u redni na 90 stepeni 90 minuta. Onda ostavim da se flaše u redni ohlade i dobijem ovdje fantastičan gusti sok. Bez konzervansa, samo malo šećera. Šećer mora kao konzervans da se koristi, jer teško se to održava bez šećera.